čiste vode. Šta je ova tako trunjavna, bre? Oni bre. Nisam vidio. Grasa? Pa ja tu se mučim, tu. Pa polako se bojim da ne. Daj se da. Tako mi je Miroslav izigrao ovaj mali. Tako nešto za glavi malo pa ko gura ruku. A uša, taj vaš je dete. Jel, šta će vam dvojica? Ha? Kaže, moja, kaže, stavi gleda da će prvo ga vječno dalko, što je drugo. Ja pitam pa da kako se nešto treba, jer se mu bođe, kako? Gotov se reo. Zadizala pa ga posle pustila pa išla na ovdje. Znam je se, jel on odmah, ako se okačio, okačio se. Kaže, kako će prolazi naš... Ko? Pa prolazi, ja i Krunić idem da koljem ovaj prase. Ne se živo. Co bomoć? A ovi Svatović iz Mašević, ne? Prati. Mi tamo išli tom ulicom. Minut i pol. Ne, naravno, sve. Prošlo. Pa ti, ej, kad sam ja ovima pričao za tebe, onu Kačareva, sad kod Krunića, ide da rada. Kako ja to ne znam? Kako ne znam, rekao čoveče. Rekao.